Milé, zdravo. Asi po crno bogati. Od muke, sudi, od muke. Ti je opet, tako? Sve ću da vratim, Bog puta, sve ću da vratim. Pa. 120 čekova, bez pokrića. Mogu da vidim? Može. Sve sam to ja potpisao. Sve. Stravično. E, Milo je, malo je amaterski. Slušaj, Radio, skupljao sam mami pare za lekove, veruj mi, na samrti i jadnice. Veruj. Zorice, neoženjen, bez stalnog zaposlenja, 32 puta uslovno kažnjavan. Roditelji umrli. Stvarno? Mogu da vidim. Ja ne mogu nikako da se naviknem da ih više nema. E, Rade, da moja mama mene vidi kako se ja sad patim ovde. Pa znaš šta bi radila? Umrla bi ponovo, ja kad ti kažem. Morao sam. Sirotinja me naterala, Rade, veruj mi, majku mu. Veliki si ti prevarant, Miloj. To je lako da se kaže čovjek u kome su sve lađe po tonove. A ja sam pošten čovjek, pa evo ti znaš Rade, da? Ne znamo sad juče. Ja sam pošten, je? Evo tu me... Sekretarica, evo tu me pljunite ako nije tako. Pa ti znaš Rade, sam ja pošten čovjek, je li tako? Više od 3 godine neće da dobiješ. Ma nije valjda. Pa mnogo je majku mu radi, a? Čekaj, bolje me pošalji na novo groblje nego da trunem u zatvor. Ja kad ti kažem, služaj, veš koliko mi treba, 15 dana mi treba, sve ću da radi, samo 15 dana, uliki mali 15 dana mi. Imam veliki posao u izgradu, veliki posao, ovoga puta ću si izvučen. Šta mi gledaš te? Dobro. Onda bolje kaže da me strelju ovde u kancelariji ovde, ja sam spreman ovde. Evo, vadite pištolje drugoj, streljate mi u kancelariji ovde, odmah, polako, šta se vata za pištolj, polako. Sekretarice, je sad 41. godine kad su onoga vešali na terazijima, tako, šta imu ovde, tablojima, tako? Slušaj, Rada, evo, majke mi, ja sam spreman, slušaj, obesi me na sve terazije, stavi ovde tablo, neka lepo piše, ovde visi čovek kome nismo dali šansu, jel tako? A lepo sam vas molio, jel da sam vas lepo molio? Mamci! Jutros ga niste našli kod kuće, a ti, danas je 3. Ako se ne pojaviš do 18. lično ću ti kaznu utrostručiti, jasno? Slušaj, Rada, bićeš ponosan na mene, majke mi. Mogu te poljubiti. Beže dok se nisam predomislio. Dobro, e, zdravo drugi. Evo, zdravo drugi i hvala vam. Hvala, sekretarice, doviđenja. Ćao ragazzi, se vidiamo, ćao, ćao. Što je mali ovaj grad? Veći je kad se priđe bliže. Priđi bliže! Vidi, stvarno je već. Kad ti kažem, nisam nikad varao. Varao bi ti, varao, Miloje, samo ti je žao 100.000 dolara. Bojiš se da ne pobjegnu. A ti znaš da je bolje biti bogat nego siromašan. Šta je bolje? Teško je pitanje, čekam da razmislim. Jel bolje biti bogat? A bolje biti bogat, bolje biti bogat. Baš si pametan, Miloj, ali imaš glupo ime. E, ali znaš šta, drugo ime zovu Mili. To je još gluplje. Jes. Nego ova Crna Gora, jel to može da se kupi? E, slušaj, kad bi meni dao, znaš, da ja trgujem i ja da kupujem, crenkali bi se odmah, znaš. Unovčimo tvoje čekove odmah, a? Pa onda clearing, leasing, malo cash i ovo. Slušaj, brdovito je mnogo, znaš. Spustio bi cenu 100%, a? Može? Kupio bih Breni Montenegro, a? Bi se obradovala. I misliš da možeš sve da kupiš? Sve, sve. Vidiš ti ona brda tamo, pa brda iza onih brda. Evo, odande sam ja krenuo bos, a sad se vraćam s neba. Jesi ti religiozan? Jesam. A kojim se Bogu moliš? $1. Isti nam je Bog. Samo što si ti običan vjernik, a ja visoki sveštenik. Aj, pusti malo da vidim srce moje. Aj, da vidimo ja i Meli. Ajde. Mili moj Johnny, mnogo sam razmišljala o tebi i o tvojoj ponudi i odlučila sam da kažem sudbonosno da. Ha, come on! Dobrodošao. Srce moje malo. Ko će čekati još 7 dana, a? Pjevaj, ženo mog života. Diži
Da će kiša večeras u Bugarskoj. Ma, nema šanse. Misliš? Ti čuvaš pare. Znam za jadac. Gde pijemo kafu? E, meni je svejedno. Glava u Luci, pismo na trgu. Luka! To mi odgovara. Ćemo ručak? Ko poslednji stigne plaći? Svejedno je, onako gubiš. Samo bez prljavih trikova. Samo pošteni trikovi, prijatelji. 1, 2, 3, 4! Ljudi! Ukrali novčanik, ljudi! Držite ga, lopo, brzo! Milicija! Civilna zaštita, brzo! Hajmo! Niko ne čeka, Mili. Čeka čovek sa kasetom sređeno. A jeli? Ajmo. Mili, jel tebe traže? Kaseta za tebe, sigurno. Za mene? Dobar dan.
Molim vas sutra još jednu kasetu u hotel. Bilo. Cice, gadno pravno. Daj kasetu. Hoćeš da uzmeš pare, ha? Hoćeš svoji 1000 zelenih, onda donesi. A rekao si 10.000, Milo. Joj, gde će ti duša, mili? Dobro, daće Bog razliku, ajde. Ej, Milo. Ali ona nema pojma, nema sluha. Thank you, boy. Pozdravite od mene i od gospodina Jusufa Mukića. Kaseta. To je ljubav, mili. Samo moment. Ti našo da zavrćeš, milo li ti majčicu, mili? Pa gdje je taj mili? Šefe, ubiću ga majke me ako nešto zajebe. Taj ko je Đuru prešao, taj nije umro u krevetu. Mili moj. Jadac. Ko drugome jamu kopa, zlo ne misli. Vrlo duhovica. Hvala. Nema na čemu. Šta ima novo u novinama? A, nema ništa. U stvari ima, evo. Udaje se lepa Brena. Šta? A za koga? A za neko prase iz Australije. Biće Miss Piggy. Slušaj ovo. Izjava bogatog Johna. Uvek sam želeo takvu stupu. Brena razmišlja, ali mi nezvanično saznajemo da je pristala. Sama ću sašiti svoju venčanu haljku. Yeah. Joj, kako je ružan, moj. Kad si ti još pa video lepog milijardera? Vidi ti, molim te, kako se samo on uprasio. Imam najveće stado ovaca u Australiji, što će reći i na svetu, normalno. Dobro, njena je stvar za koga će se udati. A ne, uopšte se ne slažem. Pazi, lepa Brena je neka vrsta nacionalnog bogatstva. Mi svi moramo da se pitamo šta će ona i s kim će, molim se. Slušaj, ovo je najveća glupost koju sam danas čuo. A ko je svojevremeno izjavio da je Broz žive u epohi lepe Brene? Molim. Ja? Sam ja te rekao. Da baš, ti nije sramotno. Sve, kolega, ja ne lažem čak ni kad se kladim. U stvari, nećemo se nas dvojica oko toga svađati, zar ne? Izvoli, žene, sedi. O! Pa mi o Vuku, a čoba na vratima. Meli, izvoli. Jako mi je žao, ali ovdje u bašti je zabranjeno gledanje televizije i držanje životinja. Nije ovo životinja, ovo je Meli. Žao mi je, ali prošle godine, kad je ovdje boravio King Kong sa američkom 6. flotom, i njega smo odbili. Ko je vlasnik kafanile? Ja sam vlasnik. Vi ste vlasnik. Koliko košta ovo sve ovako skupo? Pa kad je za vas 200.000 dolara. 200.000 dolara? Yes. Nemoj, Džone, mnogo je, daj da se ja pogađam, ej. Ne brini, mili, ovo je antika, odbit će mi od poreza.
cirkuliši, ajde, šta gledaš, ajde, ajde. Hoćete ja da vam donesem neki veći televizor? Jes, jes, veći, veći. Pa ja ovo moram da rasturim. Šta ćeš da radiš? Oteću je pre venčanja. Ma nemoj. Oficir kidnapuje najveću zvezdu estrade. Oficir nego šta? To je pitanje časti, otadžbinski poziv, prijatelju. Nema šanse. Koliko? Uzet ću je pre vas obojice. U redu. A ovo da će me poljubiti i to svojevoljno. Ko? Pa Brena, normalno. Dobro, kapitane. Vaš optimizam je i onako uvek bio bez pokrića. Jedan, dva, tri, četiri! Thank you.
Ursale, šta je ovo? Pa znaš šta, novine sam ti unio u kuću. A ovo cveće nisam teo ti donosim na snimanje da ti ne bi smetalo. Haj, čao. Hvala, Sale. Hvala lepo. Ko si ti? Pa tebi treba psihijatara, ne mlada. A ja mislim za te pare niko normalan to ne bi odbio takvu ponudu, šta? Pa ko si ti, čoveče? Šta hoćeš? Pa ja sam mislio za te pare da... Pa stvar... Evo, ja sam se ženio 9 puta. A za te pare bih još 99. Pa jest. Slušaj, molim te. Reci tim tvojim prijateljima, tim tvojim novinarima da je sve to čista laž i nemojte džabo da obmanjujete tog Blesavka. On ima para da kupi. Jeste, da, jeste. Obožavate, jeste. I ti njega, divno. Ćao, mila, čao. Šta ti kaže? Sva se trese, kaže, treperi. I kaže, ne može da razgovara s ovom telefonom, hoće da ti vidi uživo. Znaš šta mi je rekla? Šije vjenčanicu. Gotovo je, Džone, spremi se. Šije vjenčanicu. Da. Svaka čast, mili. Hvala ti, Džone. Večera su 21 sat. Imate iz Dubrovnika za sat vremena. Hvala. Idemo tajno. E, imaš kartu Jugoslavije ispred sebe? Idi prstom polako dole, pravac, Tara. Vidimo se pred kućom. Ćao. Nije mi ništa. Da me stalno neko prati. A možda i obražavam, ko zna. Znači na jug kažeš.
znači pišem, udaje se za dvojicu na Kopaoniku. Dobro, tajno putovanje vodi u kanjon Tare, jer njen budući muž, stručnjak je za splavarenje, odrastao na hladnim vodama kanjona. Dobro, slušaj, odlično. Javlja se dva puta dnevno, mi ovo štampamo odmah. E, sad kaži šta imaš. Ma ne ti, ti si rekao, ti kaži. Molim? Lau, lau, je li da ne izgleda da sam tek juče položila vozački? Ne, izgleda kao da si položila jutros. Ljudi, tu možda imamo vremena za pićence, a? Jednu kartu do Beograda, molim se. Avion je upravo odletio. E, imate iz Tivta u 21 sat. Želite li rezervirati? Ne, hvala. Vraćamo se na aerodrom. Sve ostale informacije... Pet jebem li mu mater. Šta se to dešava, gospodine? A ništa se ne dešava, nego je majmun sigurno javio kontroli da je u avionu bomba. Setio se. Kada ne telefoniram, kada ne žurim, kada nigde ne imam nikakvih obaveza. Ajde, peglo! Imaj obraza! Neće valjda svaki krš da ti nabija komplekse. Jelija, šta imaš s onim tvojim oficirom, a? Otišao. Kako otišao, gde? E, to bi ja voljela da znam. Ali nema veze, udajem se ove godine. Ma nemoj, a za koga? Pa za prvo ko ispriča dobar vic. E, neću više da živim sama. Hoću da se svađam sa nekim, hoću da rađam decu. A možda se ovi moji oficiri vrati, možda zakuca jednog jutra pijan na vratima. I obreno, ubiću ga. Nego, reci mi, šta si to novo snimila? Ej, imam jednu super otkačenu pesmu, sad ćeš da čuješ. 1, 2, 3. Svi se nešto poliraju, svoj pazol mi serviraju, a ja nisam njihov broj. Oh,
upišete vaše pojaseve, ispravite naslove vaših... Čeli, šta je ti ovoj magrac? Nemam pojma. Druži, gdje ću kartu? Oficir. Sramota je da oficir pretura po kontejneru. Ako ste vi došli dotle, da mi, milicionari, treba da pasemo travu. Dugo bi bilo sad to da objašnjam, žurim, stvarno. Slušaj, evo ovako. Vratit ćeš kad budeš mogao. Hvala. Izvolite. Hvala. Tri karte, prijetno. Priviđanje. Ovo je za vas. Hvala. Lutko, za koji pravac je ovaj kupio karte? Tito, grad Zagreb i Sarajevo. Sve na svoje ime? Da, i sve za večeras. Da, i meni jednu za Sarajevo, Tito, grad i Zagreb.
Šefe, imate gosta. Ja vam kao direktor moram saopštiti da kućni red ne dozvoljava pucanje iz pištolja ili nekog drugog vatrenog oružja. Ama nije to drugo oružje, to je moj pištolj. Jel vam se ne dopada? Zabranjeno je, znate. Pa šta onda? Žao mi je, ali ako nastavite, zvaću policiju. Odlično, pa baš mi treba metaka. Samo izovite malo više, molim vas, zovite policiju. Šta, pa ćete još nešto da kažete? Ne, htio sam da kažem samo to, da ako vam treba još plafona, vi samo javite. Da, come on, let's go! Da, dobro. Ništa, nije ništa. A čovjek ne pije, ne puši čovjek, ne drogira se, čovjek samo voli da puca pred spavanje, jes? Puca! Aj, s kim ja radim, ljudi moji? Pa Milo je one liče, ali bi bilo bolje kad bi prava Brena pristala. Nema lake love, nema. Znam, ali ova nema sluha. A nema ni Brena, pa šta? E, pa neće baš biti da Brena nema sluha. Slušaj, daj malo, vežbaj s njom ove nove stvari, slušaj s ove nove ploče, znaš, malo, neka na repertoar totalno, pa neka vežba malo gestikulaciju, smejanje, ono, znaš, pokrete, ono sve, pazi, slušaj, farbaj, belo, samo ne kliči, pazi, belo. Ja, kad bi mogo, Mili, nešto da mi uradi, slušaj, kad bi mogo da izvežbaš onako, znaš, da je izbija ona humanost neka iz očiju, ko što Brene ima onaj fluid, da izbija, to bi bilo, pazi, i pomjereno je sve za prekosutra, ležan, jezno. Rekao si mi za 6 dana. Šta hoćeš da puca u mene svako večer pred spavanje, si normalno, ha? Hajde, preko sutra, čuj šta govorim, hajde, daj mi nju na telefon. Ajde, javi se. Slušaj, Mila. Mili, idemo kući. Nemoj, Junu, za sad kad si našao ženu svog života. Idemo, mami. U Australiju avionom, nemoj, molim te, u Australiju avionom. Ne u Australiju, nego u Bosnu. Ja sam Bosanac. Slušaj, javila se malo čas telefonom, znaš, nije mogao da izdrži. Sve sam pomerio za prekrasno, znaš šta kaže? Kaže, Mili, ne mogu da izdržim ako može sutra. Rekao sam, ne, zauzeti smo, neka malo pati. Onda, mami, idemo sutra. Vodi me na vjenčanje. Biće mami drago. A dobro. Arrivederci, Mila, arrivederci. Joj, 100.000 dolara. Moramo da vežbamo, pazi. Ajmo sa pesmom broj 1. Ajde. Moraš da daš sve od sebe, molim te. Čuvala me mama za velike stvari, čuvala me mama za lepi svet. Vidi, zanosnije to mora malo. Ti moraš nekako da se lomiš u struku, eto tako. I nemoj na obe noge da se osinješ, probaj na jednoj samo, ajde. Ti bi me hteo za jednu noć, a onda mala čao. Ne ide. Ma kako neće ići, odlično, ajde. Ali ja ne znam da pevam. Ko ne zna? Molim te, pa to je pitanje odluke. Odlučiš i propevaš. Bićeš najbolja, ne brini. Sigurno, ajde. Ti bi me hteo za jednu noć, a onda mala čao. Ti bi me hteo za jednu noć, mama je imala pravo. Odlično. Eto, vidiš. Niko ne prepozne. Čudno. Pusti, ljudi žive normalno. Izvinite, je li stigao kolega iz Zeta Transa? Treba da preuzmem njegov kamion. Niko takav nije stigao. Kako nije stigao? Pa veliki jedan, ogroman kamion. Dve jednokrevetne. E, hvala, možemo da večeramo? Za 15 minuta. Jel vi to nas možda pratite? Gledajte vi vaša posla. E, nas dve ne možemo da ostane. Čekaj, to je nekakav nesporazum. Nisam ja nikakav novinar i nemam pojma da je ona lepa Brena. Ja samo vozim kamione. Ej, gubi se odavde. A ti, šta me gledaš sa tim tvojim nosem, baburo jedna krezava? E, kad siđem dole da te više nisam videla. Ne možemo da ostanemo ovde. Prvo da jedemo.
Ništa me nije ni bolalo. Jednu jednokrevetnu sa kupatilom i ogledalom. Živim više od tih budala. Em su mi izmislili malu decu, em sam se udavala bar jednu 10 puta, više neću nikome da objašnjam kako sam. A znala sam i da me prate, evo vidjet ćeš. E, si ti stvarno udeš za onog Australijanca? Bože, Loro, pa si moja najbolja drugarica. Kad sam ja imala neku tajnu pred tobom, ajde molim. Nikad. Pa kako onda možda im pitaš takvu budalaštinu? Šta ja znam? Ej, slušaj, ja kad se budem udavala, ti ćeš to sigurno prva znati. Aj, važi. Da smo uzele po sendvič. Vi? Odro. Jel čiste? Pa kažu da neće pre zore. Ono, majko. Ima neki zaobilazni put ovde? Nema. Gde mi ja viski? Vinjak. Rakiju. Šta imaš? Ja sam komšija mu milja, pa
da za to čuje u Bihaću raja. Biće belaja, biće belaja. Kada za to čuje u Bihaću raja. Biće belaja. Biće belaja. Ćemo da spavamo. Ima na karti jedno jezero, ajde da logorujemo na obali. Ajde, važi, super. Samo prošli smo ga. Ništa, evo, odmah se vraćamo. Idiot. E, ako sad uspeš da kreneš, dam ti milijardu. Nemam sad lovu, daću ti kasnije. Jao, hošta plerko jedna. Dobar dan. Mogu da se iznajmi ovaj jedan zmaj? Stradiš ti on? Ne može svako da vozi supersonik. Otkud ti je u divljini? Opklada. Sa Željkom? Kako si pogodio? Gde on? Iskreno se nadam da je vrlo daleko. Slušaj. Evi prevoz. Duguješ mi jednu partiju. E, nemoj sad, molim te, žuri, majke. Samo jednu partijicu, važi. Pa kakav si to čovjek, samo na kocku misliš. Ti mi kažeš. Ušta? Ja dajem auto, ti zmaj, kantu benzina i ovo delo. Može? Može. Samo jedno deljenje. Pardon.
Johnny, ne daj Bože ako bi avion slo... Šta ti, što si tužan, Johnny? Što sam tužan? Kako što sam tužan, nisam vidio mamu 21 godinu. Živa je i zdrava, jeli? Živa je, zdrava je. Takve bez sikire ne umiru. Zbog nje sam i pobjegao u Australiju. Hvala joj, crkla da Bog da. Nemoj tako za majku, Johnny. A šta ti meni nemoj? Pa poželio sam ja nju. Evo, jel idemo u selo da dođe na moju i na Breninu svadbu. Smo krenuli, pa jesmo. Tako je tebi. Mene moja majka ne može ni da vidi. Ovakav ću da kupim Breni za pijacu. Za pijacu? Za pijacu. U Australiji je grad ovdje, a pijaca 100 km daleko. Nema hotela, fotoreportera, novinara, divota od života. Tako, bravo jo. To, ovo mora odmah da se objavi. Hladno je, Breno, ali samo u početku. Spustit ćemo se paralelno niz reku da uhvatimo splav. Tako. Ovo genije si. Genije. Prvi Jova, pa onda 6 mesta prazno, pa onda niko. Kreo, iš, čibe, kreo. Nije mi ništa. Je li ovo moje selo? Na karti piše da jeste, šefe. Kako jeste, niko me ne čeka. Ili zašto me niko ne čeka u selu? Pojma nema. Poslao sam 16 telegrama. Momci, do prvog grada i prvog telefona. Debelo ću vas platiti. Yes, sir. Momci, greška. Znate, pa ja nisam... Znate, ja silazim ovde. Evo tu stanujem. Eno mi mama! Mama! Easy boy. Oh, boy. Miriša, osjeća si guma. Pa stanite da pogledam motor. Good boy. U pomoć! Hilfe! Ajuta! Šta je ovo? Pa gdje su ljudi? Jebem li ga. Ne bi im nane da dođu. Što si ti došao? Ja se ne bojim. Crkla da Bog da. Ko si ti? Ja sam tvoj najmlađi brat Amer. Amer? Amere. Mili, pa to je moj brat Amer, mili. Brate. Čekaj. Evo ti ček na 1000 dolara da si kupiš bombona. Nikom drugom ne bi dao. Mili, idemo kod nane pa šta Bog kaže. Let's go. Ajmo, Amere. Ajde, Amer, ajde. Ajde. Ajde, ajde.
Let's go, let's go! Pi-pi-pi-pi-pi-pi. Come on, come on! Yes, yes. Dobar dan, gospođo. Drao Nano, jes mi poželila? Nisam, Junuze. Sto ljuta? Jesam. Što? Što nisi večer okad si pošao? To je bilo davno, prije 20 godina. E pa, ljuta sam 20 godina. Čuješ, žene, tvoja majka 20 godina ispuštala suzu na jastuk tajnu noću da niko ne vidi. I zbog koga? Zbog tebe. Zbog svog jedinog i najmilijeg sina koji je pre toliko godina otišao u daljinu nepoznatog sveta. Ali bez obzira na tu daljinu, ona je kao majka osjećala svaki tvoj drhta i tvoj strah i tvoju strepnju. Jer majka je majka, je li tako, gospođo? Ali znate šta, mora ti njemu oprostiti, znate? On je ipak kao dete, šta dete zna, otišao u tu ogromnu daljinu nepoznatog sveta i hteo je da dohvati nebo, normalno, shodno svojim dečačkim željama. I na svu sreću, gospođo, on je to uspeo. Neverovatna stvar, ali uspeo. A znate šta, on se muči strahić. On se stravi. Evo sad kad smo dolazili, gospodine, znate, on je meni govorio ovako, kaže, mili, slušaj, pa ja sam počeo ničeg. Ja sam se patio, radio sam kao ovaj crnac, da izvinete, gospodine, stvarno se muči strahić. Malo prije mi rekao, kaže, mili, ali znaš, ako ikad uspem u životu, uspeću samo zbog nje, zbog moje Nane. I evo sad, kaže, stojim, sigurno razmišljam ovako, stojim pod ovim tremom svoje rođene kuće i kažem sebi, sve sam ja ovo zbog tebe uradio, majko. Jel' tako? Ajde, zagrlite se. Ženim se, Nano. Pa, gdje je mlada? Mili, daj mladu. Evo je. Moj čone. Mnogo sam razmišljala o tebi i o tvojoj ponudi i odlučila sam da kažem sudbonosno da. Dobrodošao. Dobre, ne bi ti ni ja bolju dovela. Najbolje na kugli zemaljskoj, gospođe. Imam jedno venčanje na Koponiku, sutra moram da idem, izvinite. Ženi mi se prijatelj. Let's go, Mili. Doviđenja. Amere, zovi selo. Ajde. Čekaj, Mili. Šta je, mali? Ko je mlada? Brena, nacionale. Jupi! Kad je tvoje muzike nestalo, ni ovce više nemaju vune. A nisu ni toliko mlijeka davale. Aj, zasviraj majici da ne kaže da ne znamo šta je pjesma. Evo, ja sam je štiglovala stalno. E, hoću, vala, Nano, prvo da ti vidiš gdje sam ja sve bio, šta sam sve radio i šta sam sve za tebe stekao. Aha. I ja volim jednu ženu, najljepšu od svih. Plave oči ima i ludujem zbog njih. Ja preplivaću mora, ostavit ću sve. Glavu ću izgubiti sve zbog žene te. Ej, sutra ću ti doći, Breno, da ti svoje srce dam. Sutra ću ti doći, Breno, ljubit ću te cijeli dan. Ja volim jednu ženu, najljepšu od svih. Plave oči ima i ludujem zbog njih. Ja preplivaću mora, ostavit ću sve. Glavu ću izgubiti sve zbog žene te. Sutra ću ti doći, Breno, ljubit ću te cijeli dan. Let's go! Ha? Dobro!
mašina. Ako gospodin i baci, baci će meni. Dobro je ovaj dečko, za ne? Ja nastavljam. Moram da prebacim neke radnike 2 kilometra nizvodno. Pa kako ćete se vratiti po nas? Za 2 sata nailazi drugi splavar i kupi ove ovde. Ali možemo mi da ostanemo sa vam? Kako vam volja. Ostajemo. Možda ipak bilo bolje da smo ostale. Pa baš me briga. Prošao bude jedan splav sa lepom Brenom. Jeste, jako je. Prošao bude jedan splav sa lepom Brenom. Šestorica braća Đurašković. Jesmo videli plavo žensko, a imala 10 godina. Bracu, ona Tereza Kisovija koju si mi pričao. Ma, moće, more, sada ćemo ti 10 godina na dokranju. Nemoj te, Đurašković! Pa, baca ga u vodu! Baca ga u vodu! Rodila me Nana za velike stvari, ajde. Čuvala me mama za velike stvari. To, Mila. Čuvala me mama za lepi svet. To, mrve glavom, to. Pogledaj se, lepo si se ofarbala. Pogledaj, pogledaj, izgledaš bolje od prave Brene, majke mi, Bolja si. Znaš da nisam. Kako nisi? Pazi samo, vidi, svaki početak je težak, znaš. Ali kad se malo opustiš, čudo ćeš da napraviš, ja kad ti kažem. U dobrim si rukama, ne brini ništa. Pazi, ja sam mnogu zvezdu oblikovao. Znaš šta, mnogo se bojim, ovo je velika prevara. Što ćeš da kažeš, nema prevarant? Hoćeš da kažeš... Upravo si. To nije uračunato u cenu. To je Johnov onog debelog prasa, majke mi. Slušaj, ali sam Boga je poslao da ga Mili usreći. Ajde, opet ono, čuvala me, ajde. Čuvala me mama za velike stvari. To, Mila, to. Čuvala me mama za lepi svet. To. A ti bi sada tam ne kvariš. Mrde glavo, trepći malo, ajde. Sada na pamet. Čuvala me mama. Izvini, je li prošla ovuda grupa vradanja u plavim modelima sa sehirama u rukama? Niko ođe nije proša. Nici sam nikoga ja ođe vidio. Aha. A ako te ubijem, koliko će odrobijati? Što mene, pa nijesam ja ništa kriv. Braće su me ne govorile. Ja te plavuše uopšte ne volim. Koliko? Viđi, ođe ti je gadno ako majku opsuješ. A za ubistvo, to ti je lako. 6 mjeseci, uvr glave. Gde je policija ovde? Tu je, sat i pod, ne? Dođi vamo. Ja? Da. Dođi vamo. Što? Kren si.
Vozi. Ja. Desno, desno. Pa gde ću oći? Zagri se, zagri se. A gde oći? Ajde. Ajde. Levo, levo. Oh, ćemo imati pauzu. Ajde. Pa, devojke, kako je? Nema veze, i onako smo na odmor. Jel bi mogao ja da vam budem na nekoj usluzi? Kako da najbrže stignemo do Beograda? Do Beograda? Baš neobično, upravo sam tamo krenuo. Hoćete da iznajmimo neki avion? Pa ja stvarno ne znam kako da vam zahvalim. E, ko je onaj čovek koji je pucao malo pre? Videla sam već kako umirem danas. To je jedan moj prijatelj. Nažalost, mislim da ćemo ga sresti. Imate neki prevoz? Imamo kola gore, otpešačit ćemo. Dobro, onda se vidimo na sportskom aerodromu kod Nikšića. Kako se zovete? Zovem se Vanja. Otkud vi, kapetana Đurisio? Navodno letujemo u Budvi. Jeste i u okolini pomalo. A da vam dam jedan kompas, onako na pozajmicu. Izgleda da je tebi potrebniji. Imamo malih problema. Malo smo zalutali, malo samo. Slušaj, imam jednu molbu za tebe. Pa ako je mala, ako je usputa, još ako je ženska... On će nam pokazati put. Ako nešto pokuša, gađite ga rasprskavajućim granatama. Baš usput, ali za vas ćemo učiniti. E, kad je meni propao odmor, neki njemu propadne svadba. Šta je sad? Znao sam, oficir u tenku. Izvinite, je li ima jedno mesto za mene ovde možda? Možda bi bilo bolje da navratim neki? Da me biješ pred ljudima, čekaj da budemo sami. Ajde, govori. Ja sam tebe uvek voleo i sad te volim. Samo što ja tebe nisam zaslužio, nisam ti dorastao, razumeš? Ti imaš preveliko srce za mene, zato sam i otišao. Pa ja znam da ti mene, sad kad si me udavi, da si ti to uradila iz ljubav, tako? Kako te nije sramota, a? Jeste. Šta se ovo ovde dešava? Evo, ja ću da vam objasnim. Čitali smo u novinama da se udajete zbog para, pa smo rešili da to malo pokvarimo. Ali to nije istina. Ne verujem vam. Zašto? Zato što je mnogo para u pitanju. Pa ja ne mogu da se udajem kao i svaka normalna žena na ovom svetu. Vi ste nas valjda spasili, sad što se radi? Slušajte, ja ne želim da se svađam. A šta ja sad treba da uradim da biste i meni verovali, da se ja stvarno ne udajem? Šta? Pa evo, možda da me poljubite. Šta ovo treba da znači? Ništa, ništa, mala opada. E pa kakvi ste vi to ljudi? Znači, Kopaonik.
Na Kopaoniku nema aerodrom, nema ni u blizini. Pa da skapsimo padobranu, nije mrtav. Rekao si mi da si skakovi 100 put. Pa je bilo prve večeri kad smo se upoznali, tad su sva sredstva dozvoljena. Pa dobro, onda da se vratimo, a? E, ja se, boga mi, ne vraćam. E, ja moram da se vratim, zaboravio sam nešto u tenku, a vi... A vi skačite, slobodno. Evo me. Ili, gdje je Breno? Idem po nju, Džone. Dosta je patila. Ajde, popijem u pijedaj. Mili, ja ne pijem. Molim? Pa ne pijem. Znaš kako kaže naš narod, ko ne popije za venčanje, terat će ga baksus čitav život. Ajde, žive. Ako je za Brenu, može. Jo, ljuto, Mili, ljuto. Ljuto. Druga, druga, može, još po jednu. Ajde, ajde. Samo se opusti, Džone, slobodno, opusti se. Uz alkohol i srce se otvara, još tako. Požuri, Mili, požuri. Evo ovako, ja idem posljednji, Željko prvi. Doviđenje. E, ja ću da skočim, a ova gospođica nek se vrati. Tako. S Bogom. Idem i ja. Nema potrebe. Za jedan minut slećemo na jedan. Biti novinara. Dobro, rekao sam, ajde, pusti novinare, čeka nas čovjek dole. Ajde, idemo, ajde. E, si siguran da će sve to uspjeti? Slušaj, ti samo treba onako malo da klimaš glavom, znaš, i da se smeškaš, ništa više. A šta ako bude morala da pevam? Pa pevaj, brate mili, pevaj. Samo kaži, kaži, ne znam šta mi je danas. Pa ti shvataš koliko je 100.000 dolara, je 100.000 dolara. Čim dobijemo ček, palimo, razumeš? A ti, koliko dobijaš? 1.000 za jedno lako presvlačenje. 10. Jaoj, cico, gde će ti duša? Dobro, ajde, 10. Daće Bog razliku. Ajde, idem. Joj, žulje me cipela. Aj, nosit ću tako. Ajde, ajde. Evo naše Brene. Breno. Džane. Ajde, zagrijte se. E, ček, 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 100.000 dolara. Breno. 100.000 dolara. I love you very much. Kaži, bre, thank you. Thank you. Ljudi, prevarili ste. Ali krivac je ovdje negdje među vama. Breno, ja ne treba da pijem. Ajde da ti pokažem Pančićevu moriku. Come on, let's go, come on, let's go. Come on. A znači ti ćeš moga sina varati. Thank you.
je padala kiša u Bugarskoj? Nije. Nema šanse!